Štitri moj, 15.000 lajkova i kad se pali 24-satni livestream Brawl Starsa, znači... Pozdrav štitri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars. Tako da imam izazov za vas, a to je da u roku od 3 sekunde zaštitate like, subscribe i uključite sve notifikacije. Ja se znam da neće to niko, ali idemo probati. 3, 2, 1. Ko uspije nek napiše hashtag jesam i ostavit ću vam srce na komentaru. Naravno, nemojte zaboraviti zapratiti Kasija na Instagramu da dođemo više tamo do 100.000. Naravno, nemojte zaboraviti dolje u opisu vam se nalazi giveaway. Jer još malo pa će završiti. Pa će da kliknite na giveaway, ispunite sve korake, možete osvojiti igricu koju želite. Tako da štitri moji, mi sad idemo napokon u video. Evo štitri moji, samo Brawl Stars. Znači danas pak idemo, razumite me. Znači nije bilo Brawl Stars sa dva dana, ali danas je zato, razumite me. Uglavnom, o čemu se radi? Danas ćemo svašta nešto ćemo pošnitati, kupit ćemo novi skin, kupit ćemo svašta neka nova mapa. Šta se napravi, nemam pojma, uglavnom šniteri moji, znači desilo se svašta. Dobili smo jedan brutalan star power u shopu koji će odmah kupiti, razumite me. Znate šta je to za star power? Ne znaš. Sram te, može biti igraš Brawl Stars, ne znaš šta. Šalim se. Oprostite, malo se našali, razumiješ. Sad će vam kad se objasni. Ja sam vaš senpai, razumiješ, vi ste moje ninja, ja vaš senpai. Slušaj sad, znači ovako, radi se da dobijete jedan ekstra život. Neko vas ubi u Brawl Starsu ako igrate 8-bita i dobijete ekstra život. Znači spawnate se ponovo, znači kupit ćemo to. Zašto ne, zašto? Dobio sam novi star power, ljudi. Čudesan je. What the f, nije mi dobro. Okej, fali mi 3 gema da bi kupio Construction Jackie. Tako da ćemo morat kupit gemove da kupimo taj skin. Tako da štitri moji, are you ready to spend more money? Yes, kupit ćemo. Čekaj sekundu. Evo 30 gemova, dovoljno da, znači da kupimo taj Construction, ja, razumijete me, da kupimo taj skin. Moramo kupiti, evo je štitri moji. WTF, nije mi dobro danas. Uglavnom, danas ćemo igrati za Jackie. Nije bitno koja goda je mapa. Znači, nisam bio u Brawl Starsu. Znači, nije bitno. Nije bitno, sad ćemo mi naći... O, Jackie nam je makidalica. Ka? Ali stvarno je lijep skin. Stvarno je lijep i vrijedi ga kupiti. Ako ga niste kupili, znači, brzo ga kupite jer još sat vremena vam je u show. Tako da znate. Znači, odigrat ćemo neku mapu, pa solo odmah. Znači, e, znaš koja je mapa? Ne znam, neću gledat. Idemo... Ova je mapa, znači štitri moj, ja koda sam znao koja je mapa, ma ja odu u sredinu, ja odu u sredinu, čoveče, mikrofon me zeza, čekaj. Čekaj. Okej. Dobro. Okidoki. Dobro, ček, trči. Dobro, jesam ja pokazio. Čak nije mi dobro. Ovo govno moramo ubiti. Znači ovo govno, ođe govno, znači štitri moji, 15.000 lajkova i kad se pali 24-satni livestream Brawl Starsa. Znači hoću umret. E, došla mi je želja da umrem i tako da ću paliti Brawl Stars livestream 24 sata. Lajkajte taj video, znači ako želite stvarno to i pišite u komentaru. Ja ću staviti post pa ćete vidjet. Ne, nemojte brinuti, znači čekaj, jeste međe djedi, dođite ovamo u sredinu, imam nešto za vas, znači imam neku bušilicu, znači bušimo, ođe bušim, sve sam već propušio, ne znam šta mi je. Oće ko do... Jeste djeco, draga, jo. Dobro, neće ti pobeć. 10 trofeja moj. Še si mislio da neće biti još gemu? Pogledaj sad. Okej, evo da se u drugom gemu štitri moj. Znači, še sam mislio, mislio sam... Ode ja u sredinu i tu ću kempurit. Znači, tu kempam, niko mi ne može ništa. Znači, tu lupit ću samo jednom. Jednom ću lupit, pa ću lupit još jednom. I čekam do kraja da se napuni. I sad, znači, tup, sve ovo pokupim. Tamo, znači, lagana, prijeća. Ko si kempa, ko je? Alo, bijaži boss. Ne, na mene, samo ne na mene, ne. Ne. Dobro je, joj, pobježe mi frajer sa 5 HP-a. Doslovno štitre ima je 5 HP-a, ja sam mogao. Puhnut sam mogao u njih, on bi umro, razumijete me. Čekaj, znači, čekaj, dođi vamo, sad će tebi... Oj, kad se će te pokazat? Nimoj s ti bojat, 50 nešto HP-a mu ostalo, lago sam. Ali ja sam vidio po rojku 5 i ja sam mislio da imao 5 HP-a. Ova Jackie ovdje na ovoj map, joj, šniteri moji, ali sve sam potrošio, ali nema veze. Dobre, de ti njem pokaži. De ti njem pokaži ko je gazda ovdje. Oaj, de ti njemu pokaži.
Dobre, ti htio si jumpat, nemaš meni, nemaš ti krila, ja ste podrezo... Ali oma je zato meni podrzala sve moguće što sam imao. Šnitra imao i mrzim tu Shelly, ali stvarno mrzim. Znači evo, ako iz Supercella gledate ovo, ako ne nerfate tu ultu od Shelly, nije ću igrat Brawl Stars. Znači mrzim, znači mrzim Shelly. Mrzim. I zna duše mrzim tog brawlera. E, sad ću igrat Brawl Pool, zato što mogu. Ma idemo, sad nekog pošnitat. E, ne znam koliko su uzeli, imaju jaki tim. Imaju jaki tim composition. Ali dobro, nema veze, mislim da smo mi jači. Dobro, čekaj, malo sam zaletio se, zaletila se, nemojte ništa pitat. Dobro, čekaj. Okej. Okay. Okiduki. Mo, nemam još jedan basic, nisam imao da ga lupim, znači, trebao sam ga lupiti, vidi ovaj se bori sa... Jo, šnitri moj, šta je ovo za... Jo, šta je fulala Rosa, Rosa moja. Dobre, dođi vamo. Ođe će tebi majko pokažat, majko. Aj, ova nema. Kako mi je prošla lopta, ne vjerujem. Znači, ali jesu ovi, baš su loši, treba tuć. Treba ih sve tuć. Znači ovako ćemo. Idemo ovdje. Dobro, čekaj. Dobro, ja sam puknuo loptu ovdje. E, sad se moramo vraćat. Ova ne zna ultat, čovječ, ona je htjela ultat. Ovdje ću si stat. Idemo. Ma, dođite vamo, kad se poka... A gdje šteteri moji, šta je ovo za igrače moje? Ma, ja ne znam šta rade. Dobre. Dodaj. Ma, džubri jedno, dodaj, vidi. Joj, sa kim ja igram? Ma s kim ja igram, znači ja bi sebe ranio, puškom bi se ranio. Dobre, ja to mogu u gol, Pa to je to, idemo kad se kjeri ovaj tim. Jesu, svi su. Znači koda nemaju baterije u sebi, vidi ko mene, što ja radim. Dobre, next ti mene našla. Mama. A šta radi ova Bibi? I sva sreća imam ultu. I sad ćemo sa ultom probati zabit gol. Znači, pošto sam tank i ovako dosta, dobar sam. Ajde da Rosu ubijemo. Dobro, tu ćemo se stati. Čekaj. Je li ova živa? Dobro, ne vezi. Dobro. Evo vam na... Ti trimo i kao što sam rekao, kad se kralj... Kako se ih iskerio, znači gospodi, nema se sanci sa KC-om, znači lagano smo to riješili, šnitri moji, lagana priča. A moramo odigrat, kakav je jam grab da se raniš, ali dobro, nema veze. Nisam uspio postat bolsa sa Jackie, ali nema veze. Juri, Motaj. Gdje idemo, dečki, gdje idemo? Joto, mi imamo problem. Vidi ovo. Dobre, ja ću tebe preko zida, Dobro. Au, ne, trči, ovo je prejako, to je prejako. Sad ću ja stati ovdje iza zida, sad ću ja ultat. Tu stisnite. Dobro, sad ću... Jesam jak. Znači, A nećemo ovo dobit. Nećemo šnitri moje ovo dobit. Jess je prejaka, mi imamo dva tanka, ono, doslovno, koji nijedan ništa ne radi. Tu sam ja. Šalim se, ja sam jedini tank koji išta radi. E, sad slušaj, znači, de, budite pametni, nemojte to radi. Ajde, de, a što radi ova žena, znači, vrti se iza stupova. E, vrtili ti se. Sad ćemo mi njih pa... sad ću ja njih. Omo 40 sekundi, znači manje od 40 sekundi. To će više od 40 sekundi, to sam htio reći. To sam htjela reći, da kažem ja. Zadnji gadget je potrošila. Dobro. Ne. E, sad, znači pali nitro, idemo. Ide gas. Buraz, za njoj internet puko. Pucaj po njoj samo. Pucaj, imamo šanse. Vidio na AFK, mi ne možemo nju dobiti. Ala šećera, šta je ovo bilo? Ona AFK.
Joj, ranit ću se. Ovaj nije ni 1% skino, evo napokon 1%. Nećemo stić, nema šanse. Ovi su toliko loši bili. Ja sam toliko kerio. To je bilo savršenstvo. Al ne moš, ne. Daj da bar jednom lupim, ali ništa, šnitri moji. Jess je dobila svaka čast. Moj tim je bio jako... Nemo, nije bitno šta je bio. Uglavnom štitri moji, nisam uspio doći do 22.000 trofeja, ali nisam imao vremena da bi igrao, ali uspjet ću doći do KC. Opušteno, opustite se, duboko sam udahnite i to je to, jer ovdje je kraj videa štitri moji. Ako nisi lajko video, lajkaj ako želiš 24 satni livestream Brawl Starsa. I to ću igrat na free to play accountu i tamo ću boostati, tamo ćete gledat kako dižem svakog brawlera do 500. Znači nemam star power, ništa nemam, uglavnom sve ćete vidit. Lajkajte video, nemojte zaboraviti zaštititi subscribe, dolje u opisu vam se nalazi link za giveaway. Također ako kupujete igrice, ako trebate kupiti igricu, imate moj link dolje u opisu. Najjeftinije igrice, najpouzdanija stranica Instant Gaming. Mi se vidimo u sljedećemu, do tada znate i sami, veliki pozdrav. We'll be right back.